pozdrav drugari, dobrodošli na moj kanal i u još jedan novi video. Eto, po želji jednog pratioca rešio sam da se malo provozam u G klasi. Dakle, ovo je neka, da tako kažemo, lagana vožnja, onako malo tu kroz selo. Želja jednog pratioca po imenu Dr. Markijato. Dakle, ja ga do sada nisam vidio na mom kanalu, da li mi je pratilac ili mi je samo ostavio taj neki komentar, ali ne znam, vidjet ćemo, možda se čovjek i oglasi kada bude video koji sam snimio, evo ovaj, po njegovoj želji. Dakle, kaže čovjek provoze malo G klasu, pa ajde da se provozamo malo ovdje kroz selo, s obzirom na to da je sada mašina registrovana i da je promenjeno sve što je trebalo da se promeni. Jedina stvar koju još treba da promenimo, to su zadnje opruge, pošto je jedna pukla, zadnja desna, koliko znam, i ona treba da se promeni, ali mi smo njih već kupili. U pitanju su, idemo na ovu stranu ipak, u pitanju su saks zadnje opruge, znači zamenit ćemo jednu i drugu, iako je pukla samo jedna, i to nas je izašlo 12.000 dinara komad u autocentru Stanojević. Sad ovdje su neki radovi, to moram da izbegnem. Malo ćemo tu kroz selo da se vozimo, ima goriva. Dakle, to još treba da zamenimo, nećemo da žurimo, naravno, to ćemo sami da promenimo. Vidjet ćemo, nisam siguran da li tu treba da se kupe i one mačke ili ne. Uglavnom, sami ćemo ih zameniti. Mislim da tu mačke ne trebaju, da bi se, naravno, znate čemu one služe, da se napnu te opruge, ali dobro, vidjet ćemo kad budemo rasturali. Inače, ovako, do sada 10 godina ništa nismo ulagali u G klasu. Znači, ona je 10 godina kod nas, skoro 10 godina, možda ne baš celih 10 godina, ali tu je negde. Dakle, gotovo da ništa nismo ulagali u nju. Jedino što se Ćaletu pokvarilo bilo, to je, ne vredi, radove je nemoguće izbeći, izgleda. Jedino što se Ćaletu bilo pokvarilo, to je to je sajla za ručnu kočnicu, i koja je bila pukla, i procurala je bila pumpa za vodu, ali nije skroz bila cijela ona procurela, nego je samo na dihtungu, tako da je Ćale promenio samo dihtung i to je to. Inače, ovaj džip je poprilično spor, dakle nije on nešto jak, ima svega 95 konja, dakle to je jedan klasičan onako dizel bez turbine. Mnogi misle da je to u pitanju 3000 kubika, ali nije 3000 kubika, već 290, dakle motor je Sprinterov. To je dakle onaj malo novije generacije, 96. godište, V461. Što se tiče vožnje po snegu, on je tu odličan, i naravno po blatu, dakle tu je on brz. Ovo ostalo, znači ovako za podrumu, on definitivno nije. Što se tiče udobnosti, on je udoban, ali nemojte očekivati bog zna šta od njega, dakle sedišta nisu previše udobna i široka. Sad ću ovdje da se okrenem, dakle ovdje kod nas su stalno neki radovi, znači da li uvode neku vodu ili šta već, zaista ne znam. Uglavnom, sad ću ovdje da ga okrenem, da li uvode neku vodu ili plinovod ili šta već, ma to se više ni ne zna, bitno je da se pare peru svuda živo i kako god. Dakle, to je ono što treba da se uradi na ovom džipu. Znači, dakle, ono što sam počeo da vam pričam, izvinite, a to je komfor. Što se tiče komfora, on je super, ali
ima neka uska i neudobna sedišta, dakle poprilično su tvrda, dakle nemojte tu nešto očekivati. Nemojte misliti da je to ona G klasa iz 2000 i ne znam koje tamo godine, 2016. 17. to je druga priča naravno. Ali očekujte na primjer jednog robustnog terenca sa metalnim branicima, gvozdenim branicima, dakle koji su jaki samo tako. Očekujte jednu pravu mečkinu motorčinu, dakle vi čujete kako to prede. Znači to stvarno je jedna prava, onako jedan spori dizel koji se čuje onako klak, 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 kao 124-ka, ali to nije motor od 124-ke, već je od Sprintera, kao što sam vam rekao. Ali Sprinterov, na primjer, motor ima turbinu, ovaj nema. Znači Sprinter ima nekih 130 konja ili 122, ne znam sad koliko, ima valjda dve verzije. Jedan je sa tom slabijom valjda turbinom, ovaj drugi je s jačom, uglavnom ovaj je bez turbine, ima 95 konja. Znači jedna pravcata mečka. Naravno to što se tiče udobnosti, on je udoban, znači preko rupa ide fenomenalno. Ništa nećete osjetiti, ali osjetit ćete zato po džepu ako se nešto pokvari. Što se tiče motora, tu nije ništa skupo, znači to je klasika, stari je to auto i nema tu šta da bude toliko skupo što se tiče motora. Eto, menjač polovan sam ja platio 200 evra i radi, hvala Bogu, odlično. I onaj što smo reparirali, ne znam koliko je Ćale, iskreno da vam kažem, dao za tu reparaciju, ali čujete zvuk motora. Ali kažem vam, ako vam dođe do kvarova dole na diferencijalu ili koliko dođe kvarova na tim dole bučama, dakle na reduktorima, to je već nešto ozbiljnije skupo. Jedan reduktor za njega košta nekih, jedan reduktor za njega košta nekih 1500 evra, pa vi vidite. A zanimljivo, pre par godina ja i Ćale smo ga našli za 20.000 dinara. Čovjek nije imao pojma ni šta prodaje i mi smo ga kupili i čuvamo u rezervi. Tako da čovjek najverovatnije nije znao ni šta prodaje, ili možda mislim znao šta prodaje, ali nije znao koliko to košta. Tako da smo tu dobro prošli. Taj reduktor je naravno ispravan i to je super, stoji nam u rezervi. Sad imamo i menjač u rezervi. Malo neplanirano, ali eto. Evo vidite, ovo je sada 4. brzina. Ja, sad ćemo da ga prešaltamo u 3. zato što je na uzbrdu on dosta spor, dakle baš gubi gas. Morate dobro da ga zaletite da biste 4. brzinom negdje izašli. Naravno on je petak, ima 5 brzina, sve to u redu, ali kada redukujete ovaj džip, dakle kada uključite 4x4, također ne očekujte neku brzinu i neku preveliku snagu od njega. Mislim, snagu da, ali brzinu nikako. Baš je spor, pravi je terenac i nemojte očekivati naročito neku brzinu kada uključujete blokade diferencijala i sporohodne brzine. Tu ne smete ni u ludilo da vozite brzo i naravno nikako nemojte da uključujete blokade diferencijala na suvo. Dakle, to se samo na klizavom terenu radi ili blatu. Znači, nikako. Jel možete nešto da... ko je uspeo da pokvari? To je toliko dobro urađeno, sve to dole, ti reduktori i ta čuda. Dakle, gotovo da nema šta da se pokvari tu. Samo je čovjek uspeo da ga pokvari. Znači, eto, uključi blokade diferencijala i misli da će sa njim da vozi 200 na sat. Pa to je nemoguće. Još naravno znate da to i ne može da se uključi. To je kao kod traktora, uključuje se na proklizavanje.
Znači jedan točak mora da prokliza da bi uzubio tamo u zadnjem mostu. Znači to su neke stvari koje ljudi nemaju pojma. Pojedini ljudi, naravno, ne svi. Ima ljudi koji znaju i takako. To je baš urađeno kao kod traktora. Nemojte, kao što sam vam rekao, nemojte očekivati neku brzinu sad od njega. Znači, očekujte jednog pravog robustnog terenca, jednog jaku mašinu. Instrument tabla je jaka kao čelik. Znači, branici su užas koliko su jaki. Limarija mu je glavna mana. Znači, limarija, kao i na svim tim robustnim terencima. Dakle, i Toyota Land Cruiser truli. Suzuki Grand Vitara truli. Iako je zaštićena sa onim plastikama, kad skinete one plastike, rupčage samo izbijaju. Dakle, to je ona Toyota 4Runner. Trule koševi kao blesavi. Znači, kao i svaki drugi terenac, to je jedna ta zajednička mana svih tih terenaca. Ne znam sad, ovi novi verovatno se podcinkuju, ali sam primetio i da na ovim novim terencima, Toyota Land Cruiser i ostali, ne znam za G klasu, nikada nisam zagledao neku G klasu najnovije generacije. Primetio sam da svi stavljaju neke plastične branike. Znači, to terenac za mene nije. Ništa ljudi, evo, ja bih ovom prilikom da pozdravim doktora Markijata. Eto, nadam se da sam mu ispunio želju. Ovaj gospodin ispred mene ne znam gde će. Nadam se da sam mu ispunio želju i da će mu se dopasti ovaj video. Vi mi pišite u komentarima vaše iskustva sa G klasama. Eto, ko ima, neka piše slobodno. Veliki pozdrav za doktora Markijata. Nadam se da mi je pratilac. Ako nije, neka zaprati kanal, brate. Hvala ti puno unapred. A eto, lajkujte ovaj video, zapratite kanal, komentarišite, dajte neku ideju za neki novi video. Do sljedećeg videa, veliki pozdrav.